Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi u našem redovnom terminu pratite emisiju Oni kažu. Dakle, kao što i sami znate, početkom ovog leta održani su izbori i to kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou. Ovi izbori doneli su i određene promjene kako u republičkom parlamentu, tako i u samim strankama. Jedna od promjena koja je bila, nekada je Nemanja Šarović bio, na primjer, jedno od prepoznatljivijih lica u Srpskoj radikalnoj stranci, međutim, posle ovih izbora Nemanja Šarović zajedno sa generalom Delićem i sa još nekoliko ljudi iz praktično samog vrha Srpske radikalne stranke odlučio je da istupi iz ove stranke i da formira udruženje Ljubav, Vera i Nada. O razlozima, ali naravno i o mnogim drugim temama za ovakav postupak, ja razgovaram sa Nemanjom Šarovićem. Pre svega, hvala na vremenu koje ste posvetili gledalcima. Hvala i vama na pozivu. Dakle, rekao sam, koliko ste bili dugo u Srpskoj? Dugo, preko 20 godina. I šta je prelomilo? Pa vi rekli ste da sam bio jedno od prepoznatljivih lica dok je Srpska radikalna stranka bila prepoznatljiva. Da kažem, i ja sam bio tu, međutim, evo, desilo se posle tih 20 godina da ne ja, nego i dosta tu nas, da smo praktično postali stranci u sopstvenoj organizaciji, da se nismo prepoznavali u tim stavovima stranke. Rekao bih da su praktično svi principi neki bili pregaženi, kojih smo se mi dugi niz godina držali. Ja jednostavno nisam želeo da građani Srbije mene posmatraju kroz tu prizmu stranke sa čijim se postupanjem ja više ne slažem. Sad moram na samom početku da vas pitam, mnogobrojni analitičari, ljudi koji prate politiku, imali su taj nekakav utisak u vreme dok je Vojislav Šešelj bio u Hagu da će njegov povratak u Srbiju doprineti do toga da radikali praktično postanu najjača politička stranka u Srbiji. Do toga ipak nije došlo. Desilo se zapravo nešto potpuno drugačije. Da, pa bila su zaista velike očekivanja građana i vi sećate kakva je euforija bila kada se Šešelj vratio iz Haga i nije to bilo samo od strane tih nekih pristalica Srpske radikalne stranke, već mislim da nije bilo normalnog čoveka u Srbiji koji u to vreme nije bio srećan što je Šešelj se vratio iz Haga i bila su očekivanja da će on biti taj koji će povesti te neke političke snage koje su suprotstavljale režimu. Mi smo negde i dobro krenuli u tom pravcu i držali svake nedelje konferencije za štampu u kojima smo otkrivali kriminal koji se odnosio na ministre, koji se odnosio na sam državni vrh. U Narodnu skupštinu smo 2016. godine ušli kao druga po snazi pojedinačno gledano politička stranka. Naprednjaci su imali preko 100 mandata, Srpska radikalna stranka 22, socijalisti 21. Dakle, posle 2012. i 2014. godine, kad nismo prešli cenzus, naša startna pozicija, vi idete bez para, bez medija, znači sa malo toga u svojim rukama, osvojili smo 8,2%, a 4 godine kasnije smo dobili 2%. I to je neki politički kapital koji, ja bih rekao, niko nije tako brzo prosuo kao što je to učinio Vojislav Šešelj u te 4 godine, jer razočarenje i običnih građana i članova Srpske radikalne stranke je pre svega u njega, jer apsurd je da oni koji su izdržali 12 godina dok je on bio u Hagu i sačekali ga da se posle kaže da oni ne valjaju. Ne, nego jednostavno njihovo poverenje je izigrano, oni su to poverenje izgubili, izgubio sam ga i ja. I kao što sam rekao, ja sam smatrao, oni su se negde plašili, ću ja sad kao da otimam stranku, ja sam smatrao da je pošteno da kao što sam dobrovoljno ušao, da isto mogu dobrovoljno da izađem, podneo sam ostavku, poželeo im sreću u budućem političkom radu i onda smo general Božidar Delić i ja osnovali pokret Ljubav, Vera, Nada, jer Ljubav, Vera, Nada su tri osnovne hrišćanske vrline i mi smo smatrali da te vrline moraju da se vrate i u politiku i uopšte u život, svakodnevni život, jer ne možemo loše raditi, a dobro se nadati. To je ono što je potpuno jasno. I mi smo se u velikoj meri pokvarili kao društvo. Stalno se propagira taj sebičluk da treba gledati sebe, da treba gledati lični interes. Ne, jednostavno tako ne može. Kada, znate, kažu ne valja vlast. Vlast je uvek po meri naroda. Kada mi budemo bolji, onda će i vlast biti bolja i mislim da ćemo tek tada i moći da dođemo do tog nekog boljeg života koji nam obećavaju svi režimi od 90. godine, a kao što vidimo, to se jednostavno ne dešava.
Sad pomenuli ste, ja sam rekao, osnovali ste taj pokrev Ljubav, vera i nada. Je li to politička organizacija koja se sprema na izbore ili će ti ipak djelovati na neki drugačiji način? Ne, to je apsolutno, to je jasno, to je politička organizacija i... S obzirom da prema nekim najavama već za nešto više od godinu i po nas očekuju ponovno. Jeste, jeste. Mi smo zemlja u kojoj se ne formira ni vlada, ne konstituiše se parlament. Ne volimo mi izbore, ne vole građani Srbije izbore, nego se pre svega čestim izborima stvara ta jedna veštačka atmosfera da ljudi ne mogu da sednu i da razmisle i da kažu evo, ajde da pogledamo u prethodne 3 ili 4 godine kako je bilo. Srpska napredna stranka je na vlasti 9. godinu. To nije kratak period, ali je to period koji je obeležen stalnim turbulencijama, koji je obeležen nestabilnošću. Da li će biti rekonstrukcija vlade, da li će vlada pasti, hoće li biti republički, hoće li biti ovi, hoće li biti oni izbori. Da vi jednostavno ne možete trezveno da razmišljate i da kažete ajde da podvučemo crtu za prethodnih 9 godina da vidimo šta je bilo, nego se za svake izbore nova kampanja, nova obećanja. Da li vi možete sada da setite obećanja režima Srpske napredne stranke iz 2012. godine. Oni su obećali 100 milijardi evra stranih investicija, je li tako? I to u prvih 5 godina, slagali. Obećali kancelariju za brze odgovore, slagali. Obećali kanal do Soluna, je li tako? Slagali. Obećali da će preko 100 agencija nepotrebnih da ukinu, slagali. Evo vi recite koje je to obećanje koje su oni održali. Tog obećanja nema. Ali zato mora stalno nova kampanja, zato moraju stalno nova obećanja, zato mora stalna nestabilnost i tenzija. Gde ste vi videli u normalnoj zemlji da se na taj način komunicira sa građanima? Udarna vest, hitna sednica kriznog štaba. Kad je? Za 3 dana. Onda kada ga održe, raziđu se, to je bilo prethodni put, raziđe se krizni štab, prvo nas 3 dana ubijaju u mozak, kako je veliki broj zaraženih, kako razmatraju mere, održe hitnu sednicu koja nije hitna i onda se raziđu da se ne obrate medijima. Pa onda opet za 3 dana. Dakle, stalno treba držati narod u nekakvoj panici, da ne može normalno da razmišlja, da strahuje za svoj život, da strahuje za život svoje dece, drže se konferencije koje traju po sat vremena ili duže. Da li ste vi čuli da Angela Merkel svaki 3. dan drži konferenciju za štampu na kojoj čas uzdiše, čas viče, čas i na ivici suza, čas samo što ne podavi prisutne novinare da se slikovito izrazim? To nije dobro. Kakvu god poruku da imate građanima, ako ste ozbiljan državnik, sednete i kažete, građani Srbije, takva i takva stvar, treba da uradimo to i to, trezveno i normalno, i onda će to ljudi tako i prihvatiti. Ne može se obraćati neko građanima Srbije kao da su maloletni, kao da ne mogu da odlučuju, kao da ne znaju šta je dobro, a šta nije za njih dobro. I stalno se plasiraju informacije koje su kontradiktorne. Jedan član kriznog štaba kaže, ma ne trebaju nikakve mere, vreme, svi se zarazimo. Drugi kažu, ne, nije tako. Vučić kaže, uvešćemo policijski čas ako to kaže krizni štab. Krizni štab kaže, ne dolazi obzira, drugo kaže mi ne donosimo odluke, vlada kaže odluke donosi medicinski deo kaže ne, mi donosimo preporuke. Dakle, ne postoji ništa čvrsto da vi možete da onda razmatrate nešto i da date nekakvu ocenu ko je dobro, a ko nije dobro radio svoj posao. Dakle, poenta je u haosu koji se namjerno i sistematski pravi da bi ta medijska manipulacija mogla da funkcioniše. Ja sada kada pričamo o svemu tome, očigledno je da ćete nastupati sa pozicije opozicije u tom nekom narednom periodu. Mnoge stranke desnice su se pojavile posle Srpske radikalne stranke. Zaista sada kada pogledate i na izborima, dakle od onih lista koje je bilo, bilo je puno desničara. Kako komentarišete? A zašto vi mislite da sam ja desničar? Zašto vi to mene pitate? To je prvo pitanje. Dakle, svi su participirali Srpsku radikalnu stranku kao stranku čvrste desnice. Evo, teorijski gledano, ta podela je potpuno zastarela i nema apsolutno više nikakvu. Evo, ajde da vidim kako biste vi vladajuću koaliciju kvalifikovali, koja u sebi sadrži, pazite li ste, bila Aleksandar Vučić za našu desu. Da, ali je bilo i Rasim Ljajić. Unutar toga i Rasim Ljajić, i Karić, i Srpski pokret obnove, i Zelena stranka, i ova stranka. Pokret socijalista. Pazite, njih i pokret, pa to ne može Bog otac, i Seljačka stranka, i Narodna seljačka stranka.
Evo, ja bih voleo da bilo ko sada dođe iz koalicije, iz Srpske napredne stranke, vi da pitate nekoga, aj nabroj, ljubim te, pa budi na vlasti umjesto 4-40 godina, samo nabroj, nabroj, ali tečno da bude koje sve stranke bile na vašoj listi, ne zna Bog Otac. Dakle, ta je podela potpuno prevaziđena i ja ne volim da me neko sad gura u neki toru, ovo se ono se. Ja se trudim da se prema svakom problemu i svakoj pojavi u društvu odnosim onako da je procenjujem logički i zdravorazumski, ako mi se sviđa da kažem to je u redu za mene, ako ne, da onda kažem ne, to nije u redu iz tog i tog razloga. I koja je to važno za građane, znate, kad pita neko da li ste levi centar, desni centar, gore ovde, onda, ja ne znam gde to postoje, postoji neka mapa pa negde da se stane, ne postoji, to su besmislice potpune. Dakle, da li se zalažemo za socijalnu pravdu, zalažemo se, jer to znači da smo levica, teoretski bi značilo. Da li se zalažemo za nacionalne interese, zalažemo se, jer to znači da onda smo sve. I uopšte kad pitaju koje je to biračko telo, 6,5 miliona ljudi u Srbiji je naše biračko telo. Nama nije cilj da uzimamo sad nečije ostatke ili nečije delove, već se obraćamo svim građanima Srbije i pokušavamo da ih ubedimo da smo mi ti kojima treba da ukažemo poverenje, jer smo najbolji, najpošteniji, imamo najbolje rešenja za probleme koje tište sve građane Srbije. Prvi cilj, Vučić je osvojio 2 miliona glasova, skoro 2 miliona na izborima. Pa li mislite da može neko da ga pobedi dok to biračko telo koje ide tamo vamo, pa oni su u nekom periodu glasali za radikale, za demokrate, za socijaliste, pa Ivica Dačić ima 300.000 glasova manje nego 2012. godine, 270.000 glasova. Meni je cilj da pola Vučićevih birača glasa na narednim izborima za Pokret ljubav, vera i nada. Dok god glasa toliko za njega, njega niko neće pobediti. Dakle, nama nije cilj da budemo nečiji satelit, da se, kao što su sad to neki uradili, izađete na jedne izbore pa trči u vladu i prodaj se za jedno ministarstvo, nego je cilj da menjamo stvari u Srbiji, jer smatramo da ovaj sistem koji počiva na jednom čoveku, sistem u kome ne postoje institucije, u kome vi imate ministre koji nisu stručni ni za šta, jedan mandat u jednom ministarstvu, evo pogledajte Vulina, pa ovo je njemu treći resor, ljudi, pa je li on najpametniji čovjek u Srbiji? Koje on to životno iskustvo ima? Koje radno iskustvo ima? Bio je ministar za rad, boračka i socijalna pitanja, pa je bio ministar odbrane i sad, evo, pošto smo objavili rat mafiji, pa ko bi to bolje uradio nego Vulin, ajde stavimo njega za ministra policije. Ja mislim da to nije normalno, ja mislim da to nije dobro. Tako se pokazuje samo da vam apsolutno nikakav kvalitet nije potreban da budete ministar. Potpuno je nebitno, kao da uzmu, ubace u jedan šešir ceduljice sa ministarstvima, pa to izvlače, onda je ajmo kao masne fote da su igrali kad su birali ko će biti u kom ministarstvu. Ali poenta je da su oni koji su najviše bili opterećeni aferama. Pogledajte, Siniša Mali, to je jedan od retkih ljudi za koga je Beogradski univerzitet zvanično rekao da je on plagijator. Čovjek i dalje ministar. Kaže, nema veze, napisat će drugi doktorat. Pa nije poenta u tome. U normalnoj državi on bi bio diskvalifikovan ne sa mesta ministra, nego iz javnog života uopšte. On je ukrao tuđu intelektualnu svojinu na najbrutalniji mogući način. Vi imate Nebojšu Stefanovića, aferu sa oružjem. To je čovjek koji nema završen fakultet, videli ste i sami kako je došao do diplome Megatrenda iz Londona. To neće Srbija biti srećna zemlja dok se takve stvari dešavaju. I zašto su takvi ljudi dobri? Zašto oni ne mogu Vučiću da kažu ne? Što je više afera? Što su oni upleteniji u te afere? Pa oni su utoliko poslušniji. I utoliko će narod, kad vidi ove pa kaže, evo, pogledaj Vulina, pa naravno da, pazite, dozvolite, ali pored Vulina, pa svako će izgledati dobro, pa je Aleksandar Vučić. To je kao onaj trik kad idete na duel emisiju sa Natašom Kandić. Pored Nataše Kandić i Čanak je patriota, je li tako? Znači, okružiš se ljudima pored kojih ćeš ti izgledati fenomenalno i to je upravo ovo što se radi u Srbiji. U Srbiji se praktično 20 godina od pada Miloševića se priča o novim ljudima. Dakle, o tome da dođe do potpune promjene te neke političke strukture koja je kompletna, ne kompletna, ali većinom, dakle, još od onih prvih višestranačkih izbora iz 90. godine. Znači, doći nekad ti neki novi ljudi. Pa ne mogu ti ljudi pasti sa Marsa.
Ali je poenta, ajde da vidimo, znate, mnogo je sad tu faktora koji na to utiču. Odakle da dođu ti novi ljudi? Kako da čuju uopšte građani Srbije u današnjem, imajući u vidu današnje stanje u Srbiji, kako da čuju neku novu ideju? Ja možda imam najbolju ideju na svetu. Možda sam najpametniji, najlepši. Ne kažem da jesam, ali evo možda ste vi. A kako vi da dođete do televizije sa nacionalnom frekvencijom, pa da vi postanete realna politička opcija? Da bi ljudi u Srbiji glasali za vas, oni pre svega moraju da vas vide. Ako je vas neko zatvorio u medijsku crnu kutiju gde vi ne možete da progovorite osim na Facebooku ili na nekom YouTube kanalu i na retkoj lokalnoj televiziji na kojoj može da se gostuje, kako ljudi da čuju za vaše ideje? Znate, da bi bila fair ta politička utakmica, mora postojati jednako sredstava. Ako se mi trkamo tako što ja sad trčim peške, a vi sednete u Maserati pa dodate gas, znate, kako onda mi možemo, pa kažete ja sam pobedio. Naravno da si pobedio, ali to ne znači da si bolji. I ovaj broj glasova koji danas osvaja režim ne znači da je bolji. Zar vi mislite da je ovaj režim nešto bolji od onog prethodnog? Nije, oni su preuzeli sve šeme koje je razvijala Demokratska stranka godinama, oni su preuzeli čak i njihove kadrove. I nastavili dalje. Šta se to promenilo u Srbiji? Evo još jedno obećanje. Ako sećate toga, oni su govorili da se 1.000.000.000 evra godišnje ukrade na javnim nabavkama. Ja mislim da je to neuporedivo više. I kaže, to će biti nova sredstva koja ćemo mi investirati u ovo i ono. Pa gde je to? Sad je gore stanje nego što ikada bilo. Borba protiv kriminala. Najveći zamah u ovome režimu je bilo hapšenje Miškovića. Mišković pre nekoliko dana u Beogradu kupio Sava centar, koji je Gradski zavod za veštačenje procenio na nešto preko 108 miliona evra, kupio ga za 17,5 miliona evra. Za 15, ne znam koliko posto njegove realne vrednosti. To znači da je 90 miliona evra neko profitirao kupovinom jednog objekta. Da li biste vi... Da je vaš bio Sava centar, da bi ga prodali za 15% vrednosti? Ne bi, pa ne bi niko normalno. Rekao bi, pa ja onda neću da prodam. Jel tako? I onda sad jurimo babe po pijaci, gledamo ko nije, zatvaramo pekare ako vam neko u skiflu od 20 dinara ne izda fiskalni račun i kažu to je borba protiv kriminala. Nije. Da vam dam još jedan zanimljiv podatak. Evo pogledajte, Ana Brnabić, na primjer, ona prošle godine na sastanku sa nemačkim ambasadorom, kaže i konstatuju saglasno da je siva ekonomija u Srbiji na nivou 30% bruto društvenog proizvoda, koji nama bruto društveni proizvod preko 40 milijardi evra. To znači da je siva ekonomija na nivou od negde 12 milijardi evra. Budžet Republike Srbije, prihodna strana je 11 milijardi, nepunih 11 milijardi evra. To znači da više od jednog čitavog budžeta se okreće u sivoj zoni. A to se ne okrene tako što nećete platiti PDV na kiflu ili ćete kupiti kupus na pijaci, a da niste platili državi porez na dodatu vrednost. To se radi, to se krade na veliko. I najveći lopovluk je na velikom nivou. Koliko pekara treba da se zatvori da biste nadoknadili jednu Miškovićevu kupovinu? A evo, čuli smo, bori se država, bori se Aleksandar Vučić protiv tajkuna. Kako? Pa je prodata pre toga Beograđanka isto za petinu svoje vrednosti? Država je, grad Beograd je nedavno kupio 2012. godine, ako se ne varam, kupio je jednu veliku zgradu po izgledu čak veoma sličnu Beograđanki za neuporedivo veće pare. Jer država ili grad kada kupuju, oni plaćaju onda 2.500 evra kvadrat, a kad ga prodaje, onda ga prodaje po 380 evra kvadrat. To nije domaćinsko poslovanje, to nije dobro. Nije bitno uopšte ko je na vlasti, nije bitno kako se zove. Ali je problem da u državi kada se tako nešto desi, niko ne reaguje. Jeste vi videli neki protest? Jel se neko pita gde su? A to su upravo pare građana Srbije. I mnogo je takvih primjera kako se krade, kako se otima. Pa kupila je žena Zvonka Veselinovića, ovoga što je došao sa Kosova i Metohije, kupila je ona zgradu isto u centru Beograda za 4 miliona evra. Hajde da vidimo, pazite, najjednostavnije moguće. Vi da biste imali 4 miliona evra, vi ste morali te pare pribaviti legalno. Hajde da pročešljamo njene, svaki građanin
koji ima značajan prihod godišnje, na kraju godine podnosi prijavu za prijavu, kako se zove, porez na dohodak građana. Šta mislite koliko je ona tih prijava podnela? Ja vam garantujem da nije mnogo. A svakako nije u toj meri da bi opravdala imovinu, da bi opravdala jednu kupovinu u iznosu od 4 miliona evra. Kada bi država zaista želela da se obračuna sa kriminalom, pa ona bi to lako uradila, ali treba krenuti od vrha. Treba krenuti, znate li koja naj, evo, pretpostavljam da ovo nigde niste čuli, da li znate koja je najkorumpiranija organizacija u državi? Poreska uprava. Poreska uprava. Pa ko omogućuje da se ne plaća porez? Ko ne plati tokove novca? Mi smo imali, ja sam nedavno govorio o tome, budžet Republike Srbije je u katastrofalnom minusu. Rupa u državnom budžetu Srbije za 2020. godine prema rebalansu od pre nekoliko dana, to je zvaničan državni podatak, je 4 milijarde i 110 miliona. Pritom svi će reći naravno da je to posledica COVID krize. Čekajte. E ovako, ajde da se dogovorimo. Ako država kaže sa jedne strane, ja uvek krećem da ne bude izmislio nešto Nemanja ili tako dalje, ja krećem uvek od zvaničnih državnih podataka. Da li je nama država rekla da je Srbija ekonomski tigar? Je li rekla? I kaže da su prihodi u državnu kasu samo 1%, odnosno da će BDP, bruto društveni proizvod, biti samo 1% manji nego prošle godine. Dakle, to je tu negde približno. Ako je Srbija zadužena i ako je minus u budžetu 4 milijarde i 110 miliona evra, ako su te pare ušli u privredu, ako smo podelili građanima kroz onih 100 evra, podeljeno je 600 miliona evra, 6 miliona građana je to primilo po 100 evra, to je 600 miliona evra. Ako je dato privredi, upumpano još više od 3,5 milijarde. Za one minimalce. Pa jeste, ako ne samo za to, za razne druge podsticaje, mi ćemo tek otkriti do kraja, to Bogotac ne zna gde su te pare otišle, za toliko se država zadužila, da je u zdravu privredu ušlo 4 milijarde i kusur evra, pa to bi bila ekspanzija privrede, to bi bio neverovatan privredni uzlet. Ako mi imamo nešto manje od 11 milijardi evra ukupne poreske prihode, odnosno toliki je budžet, prihodni deo budžeta je 11 milijardi evra, i vi na to dodate preko 4 milijarde, ja mislim da će do kraja biti i preko 5 dok se završi godina, pa to bi moralo da se vidi, morale bi pare biti na sve strane. Niko ne pita kako je to moguće. Pa moguće ili nismo ekonomski tigar, ili nas država laže, jedno od ta dva, ne može i jedno i drugo. Drugo, ako smo sad za 6 meseci uložili 4 milijarde evra, šta ćemo za narednih 6 meseci? Rekli su, prvo su nas ubeđivali pred izbore, sećate se onoga, Srbija ima mnogo para. Našli smo još para, Srbija našla još para. Posle izbora kažu, nema više para, pa šta vi mislite da je to ćup iz koga mi vadimo pare? Para nema. Dakle, pre svega treba da budemo iskreni prema građanima Srbije. Da govorimo koji su legalni ekonomski pokazatelji. Rebalans je lista lepih želja. Mi još uvek nemamo ni za 2019. godinu završni račun budžeta, da bismo donekle pouzdano mogli da znamo gde su pare otišle. Jer budžet je samo projekcija i vi u budžetu kažete, evo ja planiram da potrošim toliko, ko kad krenete na pijacu, pa ponesete 1.000 dinara i kažeš, evo kupit ću hleb za 50 dinara, kupit ću 2 kile paprika, kilo ovoga, kilo onoga i tako dalje. Onda odeš na pijacu, vidiš lepe čvarke i kažeš da je kilo čvaraka i ode više od pola tog budžeta. Dakle, samo je to lista lepih želja dok ne bude završni račun. Vlada Republike Srbije, suprotno zakonu, je donela uredbu ili morala do jula meseca da podnese završni račun. Novi rok, oni su produžili za vreme trajanja korone, novi rok je bio 28. septembar. Od 28. septembra, evo prošle meseci i po dana, i dalje nema završnog računa ni za prethodnu godinu i to je ono što njima omogućava da manipulišu. Kako i ovaj ovoliko veliki manjak u budžetu država dalje falsifikuje, kako nas dalje laže? Porez na dodatu vrednost koji se naplaćuje u zemlji. Prošle godine je bio neki 60 milijardi dinara. 60 milijardi.
I to je bila projekcija da će u 2020. godini biti otprilike isti. Ove godine je bilo 61,7 milijardu. Znači, povećali su neznatno. Došla je korona, vlada Republike Srbije uredbom izvršila rebalans budžeta 27. aprila, bez ikakve rasprave, bez javnosti. Šta bi bilo normalno ako je stala privreda, ako ništa nije radilo, ako ne radi prevoz, ako ne rade ljudi, ako smo svi zatvoreni kod kuće zbog policijskog časa? Da li je vaša neka logička i zdravorazumska pretpostavka da bi projekcija vlade za taj rebalans budžeta bila da padne naplaćeni PDV? Je li to nešto što je logično očekivati? Manje se radilo, manje se trošilo, sedeli smo u kući, ako ništa nismo se vozali po gradu. Umesto toga, vlada u rebalansu projektuje naplatu budžeta u iznosu 126 milijardi dinara. 105% više u odnosu na ono iz decembra 2019. godine kad je donet budžet pre koronavirusa. Kako je to moguće? Nije. Rebalansom spuštaju na 98 milijardi, ali i dalje značajno više od onoga što je bilo na početku. Šta se time radi? Vi ako date nerealnu procenu da će biti više naplaćeno poreza, povećavate veštački prihodnu stranu i kažete umjesto 10,5 milijardi biće prihod budžeta 11 milijardi i vi onda za tih pola milijarde evra smanjujete deficit u budžetu. Kakav će zaista biti deficit? Mi ćemo to znati tek 2021. godine negde pri kraju, ako vlada Republike Srbije izvrši svoju obavezu, pa da, završni račun, a to ne mora. Mi do prošle godine, 20 godina, nismo imali ni jedan završni račun budžeta. Iako je završni račun budžeta praktično mnogo važniji nego budžet. Budžet je projekcija, možda napiše šta god ti padne na pamet. Zanimljivo je i to, na primjer, Fond za zdravstveno osiguranje Srbije, njima je za 100 milijardi dinara povećano, to je preko 800 miliona evra, povećan iznos koji će dobiti. Hrvatska je rekla da je nju prva faza do leta, prva faza borbe protiv korone, koštala 33 miliona evra. Dajte da vidimo koliko je koštala Srbiju. Jedino je u Srbiji državna tajna koliko imamo respiratora, koliko su plaćeni, od koga su kupljeni, u kom postupku su kupljeni. Zašto to? U kojoj meri mislite da će svet biti potpuno drugačiji posle čitave ove priče sa koronom? Pa svet se već promenio. Mi smo svi promenili nekakve navike, ali je problem ako se svet menja na gore. Problem je ako se jedna takva kriza zloupotrebljava da bi se ostvarili nekakvi politički ciljevi. I nažalost... Da li kažu da direktno utiče na politiku, da je zbog ove krize, na primjer, Trump izgubio? Evo ako pogledamo malo, ovaj režim je iz svih tih elementarnih nepogoda, prirodnih kataklizmi, poplava, onih velikih smetova, pa i sad iz pandemije korone, izlazio jači. Zato što je vešto koristio taj medijski prostor, koji je potpuno, da kažem, zaokupio, objašnjavajući građanima i obmanjujući građane kako im je mnogo bolje u odnosu na ono što jeste. Privreda u Srbiji nije dobra. Ljudi u Srbiji, pa evo, da li se vi, na primjer, kada čujete da je prosečna plata u Srbiji 520 evra, da li se vi zapitate je li to zaista tako? To jednostavno nije tako. Mnogi ljudi ne znaju da kad se kaže prosečna plata, većina ljudi u Srbiji pomisli da je to zbir svih plata koji se isplate u Srbiji podeljeno sa brojem ljudi. Ali nije. Prosečna plata je statistička kategorija gde je zavod, Republički zavod za statistiku, u kome radi gospodin koji prima preko pola miliona dinara mesečno. Dobro, ima sad više načina na koji se računa statistika. Pazite, pa vi možete uzeti dva radnika gradske čistoće da uđu u taj prosek, a možete uzeti dva IT programera koji imaju najveće plate u Srbiji. Možete uzeti čoveka iz neke agencije koji ima platu 100.000 dinara, možete običnog službenika u Skupštini opštine koji ima platu 35.000 dinara. Što bi rekli komunisti, statistika naša dika, što poželiš ona slika. I ovaj režim se promenom tih statističkih kategorije načina obračuna veoma vešto igra sa rezultatima. I to je ono što bi mogli svi da rade.
I to je razlog zbog koga su potrebni mediji, jer ne treba da se čuje drugačije mišljenje i ne treba da se čuje istina. Kada bismo, evo verujte, ja bih voleo sa ministrom Sinišom Malim da izađemo i da vidimo čisto ekonomske pokazatelje. Vi imate proklamovanu borbu, imate plan Vlade Republike Srbije za 2019. i 2020. godinu, akcioni plan za borbu protiv sive ekonomije. I oni kažu, mi smo 36 novih zakona, ne znam koliko stoji nešto procedura i čovjek bi pomislio, Bože, pa ovo je sad nešto stvarno ozbiljno i tako dalje. I kaže, cilj je da se siva ekonomija smanji u prvoj godini za 100 miliona evra i u drugoj godini za 100 miliona evra. Ako je nama siva ekonomija na nivou 12 milijardi evra, nama će tim tempom trebati 120 godina da se obračunamo sa sivom ekonomijom. Da li vi mislite da je to adekvatan akcioni plan? Druga stvar, kažu prosečna plata je tolika i tolika. Isto tako kažu da 850.000 ljudi u Srbiji radi na crno. Kada bi oni bili zvanično zaposleni u skladu sa zakonom, kada bi primali plate i plaćali doprinose, da im plate budu 350 evra. Od 350 evra plate na doprinose se uplaćuje 200 evra. Za 850.000 ljudi po 200 evra u državnu kasu, to je 170 miliona evra mesečno. Na godišnjem nivou to je 2 milijarde evra. Plan države je da za ove dve godine 11.000 ljudi pređe iz rada na crno da budu zvanično prijavljeni. To je mizeran procenat. Tako se nikad neće postići rezultat. Da država kaže, ajde za dve godine pola od tih ljudi, neka pređe da radi u skladu sa zakonom da plaćaju doprinos. To je milijardu evra više u budžetu Republike Srbije. Sa tih milijardu evra oni bi mogli svima poreze i doprinose koje se plaćaju da smanje za trećinu. E to bi onda bio veliki podsticaj privredi, onda bi plate mogle da rastu, onda bi radna snaga mogla da bude jeftinija, ali ne tako što će investitorima koji dođu iz inostranstva država dati 15, 20 ili ko zna koliko hiljada evra po radnom mestu. Vi pogledajte, evo, ova fabrika koja sad otvara se u Zrenjaninu, Linglong Tires. Država je dala 75,6 miliona evra. Kaže, kad dostigne fabrika punu zaposlenost, 5 godina će od toga moći da pokrivaju plate. Pa zamislite vama kao televiziji da neko kaže ne morate da plaćate doprinose, evo vam plate za narednih 5 godina, a vi dalje svoj možete da naplaćujete reklamu, možete da prodajete svoj proizvod na tržištu. Koja je to ekonomija? Da li na taj način može da se razvije ekonomija Srbije? Ne može. I druga stvar, pa dajte to poljoprivrednim domaćinstvima. Dajte ljudima neka gaje ono što žele. Neko će gajiti koze, neko će posaditi orahe, neko lešnike, neko borovnicu, ali dajte svakom domaćinstvu po 15.000 evra, pa da vidite kako bi sela oživjela, da vidite šta bi bila borba protiv nataliteta. To je, znate, mi kao narod nestajemo, to je još jedan od velikih problema. Naš će za 30 ili 40 godina biti duplo manje u Srbiji. Moram da vas pitam, ovo su slične teme o kojima je Srpska radikalna stranka nekada otvoreno pričala. Biste vi izašli iz stranke zato što su oni odustali od svih ovih priča? Apsolutno, i zato što su odustali od borbe protiv režima Aleksandra Vučića. Ako ste pratili malo skupštinske rasprave, ja sam uvek govorio ovo što i sada govorim i uvek oštro pre svega kritikovao režim, jer to je ono što je smisleno. Zašto da pričam o onima koji su bili na vlasti pre 9 godina, a koji su većinom prešli u ovaj sadašnji režim? Mnogo je toga što se radi pogrešno u Srbiji i mnogo je toga što se može kritikovati. Ja nisam želeo da građani Srbije o meni sude na način na koji su neki drugi iz moje stranke govorili. I ako pogledate, ja sam bio najkažnjevaniji poslanik u prethodnom mandatu. I nikada kada sam kažnjan, nije to bilo nikada zbog toga što sam ja nekoga uvredio. Evo, Aleksandar Martinović je meni, na primjer, izrekao 2 opomene i uzeo 30% od mesečne plate zato što sam ga hvalio na sednici administrativnog odbora. Tema je bila, hoće da prave etički kodeks za narodne poslanike. I predlaže Martinović, to je prva tačka, otvori sednicu administrativnog odbora i kaže
za predsednika radne grupe za pripremu etičkog kodeksa predlažem sebe. I misli, ja ću kritikovati. Ja se javim, ja kažem, ovo je najbolji mogući predlog, da Martinović nije sam sebe predložio, evo rekao, ja bi ga odmah predložio, jer to je čovek koji je najlepše lice Srpske napredne stranke, on je čovek koji je svetionik demokratije, on je primer doslednosti u srpskoj politici, niko bolje ne može da se bavi etičkim kodeksom narodnih poslanika nego on. On kaže, ja neću dozvolim da se vi sprdate s administrativnim odborom, izrekne mi opomenu. Dakle, ja ga hvalim kako ga ne bi ni rođena majka nahvalila i čovjek me kažnja. Znate, postalo je u Srbiji nepreporučljivo i ne samo nepreporučljivo, nego i kažnjivo i reći svoje mišljenje i reći istinu. Ja nikada nikoga nisam uvredio. Nemam problem da suprotstavim argumente sa bilo kim. Ali za razliku od političke scene pre 2000. godine, kada ste vi imali bezbroj lokalnih televizija, imali konstantno duele, imali štampu i opozicijonu i režimsku i tako dalje, sad je sve negde pod kontrolom. Ja sam evo kod vas gost, ima, ne znam, KTV televizija u Zrenjaninu, TV Sunce, Aranđelovac, možete maltene TV As u Šapcu na prste, jedne ruke vi možete prebrojati televizije na kojima danas može se gostuje. Da li zato što je Srbija postala srećno društvo i toliko dobro živimo da je to postalo nebitno? Ne. Vi sada imate situaciju da vama u emisijama koje bi trebale biti političke, gostuju analitičari, gostuju novinari, gostuju urednici, oni koji treba da komentarišu, a ne da budu glavni akteri, oni koji treba da prenose, oni su sada postali glavni akteri. To je neka neprirodna zamena teza. Dođu izbori, neko vam da 15 sekundi u dnevnu i koji kaže, evo šta bi vi uradili za Srbiju. Pa mislim, znate, da sam genije, ne znam kakav, kao Nikola Tesla, pa ko može u 15 sekundi da osvoji simpatije građana Srbije. Naravno da će to uraditi oni koji tokom godina, iz dana u dan, iz sata u sat, imaju sve vreme ovog sveta, pogotovo na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. A ko su ljudi sa kojima vi, general Delić, želite da sarađujete i da učestvujete u promociji vaših ideja? Pa pre svega, ima tu zaista dosta ljudi koji se javljaju. Ima tu ljudi dosta i Srpske napredne stranke koji su razočarani. Ima tu dosta ljudi koji su bili članovi Srpske radikalne stranke. Ima i oni koji se nikada nisu bavili politikom. Ali kažu, znate, često je desi, neko kaže, evo, mi smo tebe gledali u Srpskoj radikalnoj stranci, samo smo se pitali što ranije nisi napustio ili smo se pitali šta ćeš tamo i tako dalje. Svi oni koji prepoznaju da nešto dobro radimo, ti će da nam se pridruže. Svi oni koji misle da u Srbiji može da se živi bolje nego što se živi, oni će nam se pridružiti. Svi oni koji misle da mora postojati odgovornost i za javnu reč i za javni rad. Vi imate u Srbiji bezbroj afera. Nijedna praktično nije došla do nekog epiloga. Ovaj se optužuje za lopovluk, onaj se optužuje za lopovluk. Vrlo često to rade i ljudi iz režima. Ali vi ste videli da kogod i od ovih žutih koje ja ne aboliram, to jeste bila izuzetno loša vlast. I jesu se zgadili građanima Srbije. I zato su izgubili na izborima, pored toga što su imali ogromne resurse. I oni su imali i medije, i pare, i vlasti na republičkom, pokrajinskom, lokalnom nivou, pa su izgubili. Jednoga trenutka, iako to možda sad ne izgleda tako, ali jednoga trenutka koji nije toliko daleko, pašće i Vučićev režim. Za mene je bitno da se nijednog trenutka ne osramotim. I time sam se vodio i ovom svom prethodnom političkom delovanju, da mogu svakoga da pogledam u oči, i zbog toga me cene i moji politički protivnici. Ja nisam otišao ni u Demokratsku stranku, mogao sam, nisam otišao ni u Srpsku naprednu stranku, ni 2012. godine, ni 2016. nisam želeo ni 2020. godine. Dakle, moje bavljenje politikom nije jurnjava za funkcijom, pa onda po cenu bilo kakvog ličnog poniženja. Vi sad kad vidite šta je Martinović pričao i o Vučiću, i o Tomislavu Nikoliću i o drugima, pa to pas maslom pojeo. Ja koji sam u opoziciji sve vreme, pa nisam izgovorio ni 10% toga. E sad on je dobar, a ja ne valjam.
Pa pogledajte ministre i ove bivše članove Demokratske stranke. Pogledajte Gordanu Čomić, najsvežiji primjer. Dakle, ima ljudi koji su, nažalost, spremni, valjda je pitanje samo iznosa da se prodaju, da prodaju obraz, da prodaju sve što su do tada radili i možda dobro uradili ili ne dobro uradili, ali uradili što su u to verovali. Jel mene može neko da ubedi da je Martinović preko noći počeo da veruje u Evropsku uniju i to da je Vučićev režim dobar? Ili Gordana Čomić, ili Jelena Trivan, ili onaj nesrećni Bakarec iz Demokratske stranke, DSS-a, ili bilo ko od ovih drugih preletača. Problem je što i mi kao društvo nismo žigosali takve pojave. To nije normalno. Dakle, trebalo je to žigosati od starta, tada ne, ali evo ja to žigošem i dan danas. Ja više poštujem ljude sa kojima se možda politički ne slažem, ali koji iskreno veruju ideju koliko god ja smatrao da je ona pogrešna, ali on veruje u nju, bori se, gura, žrtvuje se, strada i tako dalje. Ovi koji idu od režima do režima i koji su principijelno uz vlast, evo pogledajte Rasim Ljajić, čovjek je 20 godina bio ministar, konačno se formirala vlada bez njega, ali nažalost nije bez mnogih drugih. Tu je i dalje Zorana, tu je i dalje Nebojša Stefanović, tu je i dalje Vulin, tu su i dalje mnogi drugi koji u srećna vremena nikada ne bi smeli da postanu pa ni neki državni sekretari, a kamoli ministri. Za kraj želim da vas pitam, veoma često možemo da čujemo neke od stvari koje vi pominjete od predstavnika opozicije, da je sve zatvoreno, da nema medija, da se sve to kontroliš. Ali sa druge strane, zaista moram da vas pitam, vi ste zaista prvi čovek posle, ne sjećam se koliko godina, koji je predstavnik opozicije koji je došao u Pirot. Pirot nije baš tako mali grad. Bio je Boško Obradović u toku kampanje za Borkot 5 minuta, ali bukvalno 5 minuta, i niko, ja mislim od 2014. ili 15. možda 16. Da vam kažem, tih 90. godina ja se sećam da je Zoran Đinđić, sa kojim se vi verovatno niste slagali, ali godišnje 3-4 puta obilazio Srbiju poprilično često kao opozicioni, počeo je kampanju pošteno ovde iz Pirota, iz Pirotske romske mahale. Vuk Drašković je dolazio, Vojislav Šešelj kao opozicioni političar. Svi su oni obilazili i što se ono kaže, tabali Srbijom od grada do grada stalno. Opozicija, sada kada pogledate, evo ja vam kažem, vi ste drugi čovjek u 5 godina koji je došao u Pirot kao predstavnik opozicije. Pa evo, prije svega, ako vi meni obećate da ćete me ugostiti, ja ću rado doći 3-4 puta godišnje u Pirot, nije problem. Ali pogledajte, sad ima tu sad. Ja sam u politiku ušao tako što sam se učlanio i postao običan član. Pa prvo učestvovao na nekim izborima, pa bio član mesnog odbora, pa bio predsednik mesnog odbora, pa su me izabrali za člana opštinskog odbora na godišnjoj skupštini, pa bio potpredsednik opštinskog, pa predsednik opštinskog na Starom gradu. To sam obavljao negde od 2000. do 2007. godine. Pa sam onda bio negde od 2005. ili 2006. godine predsednik gradskog odbora. Pa sam bio gradskog odbora Beograda, pa sam bio koordinator za Pčinski okrug, pa sam bio zadužen za Republiku Srpsku, bio zadužen za Crnu Goru, bio predsednik izvršnog odbora za Srbiju, bio predsednik izvršnog odbora za Srpsku i za Crnu Goru i bio zamjenik predsednika. Praktično prošao taj put od te prve lestvice do kraja. Ako vi ove prozapadne stranke i te takozvane njihove lidere, vi sad pogledate Đilasa, Jeremića, Šapića, oni su svi u politiku ušli s vrha. Đilas tako što je bio direktor Narodne kancelarije, pa bio ministar za nacionalni investicioni plan, pa gradonačelnik Beograda. Jeremić bio tamo u Tadićevom kabinetu, pa bio ministar, pa čuje njene nacije. Šapić tako što je postao predsednik Beogradskog, učlanio se Demokratsku stranku, postao predsednik Beogradskog odbora i zamenik gradonačelnika, pa onda. Dakle, i politika je zanat kao i mnogi drugi. Znate, ne može niko da uđe sad prvi dan ovde u televiziju i da sve zna šta se radi i kako se radi. I to su ljudi koji ne razumeju uopšte značaj stranačke organizacije. I zato je došlo do toga da oni, nakon onih prethodnih izbora, kukaju, kažu, pokrao nas Vučić, nismo pokrili biračka mesta. Ako ti nisi u stanju da napraviš organizaciju koja će zaštititi poverenje građana koje ti je ukazano, onda ne treba kukati ni posle izbora.
Ako očekujete od političkog protivnika da vam saopšti da ste ga pobedili, pa to priznaćete da nije realno. Dakle, mora se raditi. Mi zaista vredno radimo, idemo, obilazimo čitavu Srbiju. Mali je broj televizije, ali idemo, razgovaramo ovde s 5 ljudi, ovde s 10. Pravimo te lokalne odbore, imamo ovde ljude već u Pirotu, znači dolazit ćemo opet. Naravno, koristimo svaku priliku da se gostuje. Da li je to YouTube kanal, da li je to lokalni neki portal, da li je lokalna televizija. Ja nisam gadljiv na to. I vi znate da sam i ranije nekad dolazio u Pirot i siguran sam ću dolaziti i ovde i na svako drugo mesto gde me pozovu. Ono što u velikoj meri sad negde otežava naš rad, to je ovaj koronavirus, zabrana okupljanja i mi umesto da sad možemo lepo da izlepimo plakate pa da držimo tribine pa da dođe 100 ljudi ili 150 ili 500, nebitno sad zavisnosti od grada i toga koliko vam je tu sad ljudi naklonjeno i kako imate opštinsku organizaciju, pa da onda možemo neposredno sa tim ljudima da razgovaramo. Kad je ograničeno okupljanja na 5 ljudi, to praktično znači da nikakvih okupljanja nema. Što znači da mi možemo doći do ljudi ili gostovanjem na lokalnim medijima ili preko društvenih mreža, Facebooka, Twittera i tako dalje, ali tu je opet neuporedivo manji uticaj, jer je manji broj ljudi, znate, svako dođe kući posle posla ili ko ne radi, on ustane ujutru pa uključi televizor, to je postao deo neke svakodnevnice, svako pogleda neke vesti ili pročita malo na ovim glavnim medijskim, na Blicu, na ne znam ovome i onome, pročita te vesti. Dakle, to su mediji koji imaju neuporedivo veći uticaj, ali od te rovovske borbe mi ne bežimo i nastavit ćemo da obilazimo Srbiju. I nadam se zaista da ćemo vam biti gosti, uzet ćemo vaš broj telefona nakon emisije. Mi držimo i u Beogradu konferencije za štampu, držali smo u Novom Sadu, držali smo u Kuršumliji, držat ćemo i po drugim gradovima Srbije i nadam se da ćete vi biti voljni da onda i te naše konferencije za štampu prenesete, jer one se uglavnom odnose na ekonomske teme. Svima su u osnovi zvanični državni podaci. Dakle, mi nikad ne baratamo bilo čime, osim onim što piše u budžetu, u zvaničnim izveštajima Ministarstva financije, u zvaničnim izveštajima Republičkog zavoda za statistiku i vidjet ćete da čak i tim podacima veoma uspešno čovjek može da se bori protiv režima, jer i oni sami objavljuju podatke iz kojih se vidi da Srbija nije ekonomski tigar i da ekonomska situacija ni izbliza nije tako ružičasta kako pokušavaju da nas uvrlo. Hvala vam na vremenu koje ste posvetili. Hvala vama najlepše i nadam se da ćemo imati i u buduće prilike. Hvala još jedno. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje političkog magazina Oni kažu. Vaš i moj gost večeras bio je Nemanja Šarović. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno.